Ove sedmice je prepuno aktivnosti bilo u osnovnoj školi Velja Gerasimović u Venčanima, a povod je bio dan škole. Međutim, bilo je aktivnosti i prethodno, zapravo obeležena je i Dečija nedelja, rekla nam je Dušica Šarac, direktorka ove škole. Tako je, ove godine škola Velja Gerasimović i izdvojeno odeljenje u Tuležu imaju ukupno 112 učenika, upisano 15 učenika, da kažem za početak. Prošle nedelje je bila posvećena deci i pod nazivom Veliko srce dece Srbije, tako da smo se bazirali na srce, na Srbiju, na ljubav, na toleranciju, na timski rad, solidarnost, humanost. I tako je ponedeljak bio dan upoznavanja sa dečijim pravima i razgovora na temu debate, ne samo da pričamo, da bismo pričali ili da kritikujemo, već da naučimo da na osnovu određenih činjenica kažemo ono što je bitno i preduzmemo nakon toga korake da rešimo tako nešto. Zatim mi imamo ovde, možemo se pohvaliti, crkvu Brvnaru i vrlo često tu organizujemo ambijentalnu nastavu. Povezujemo staro sa novim, da vidimo šta je nekada bilo dobro, da iskoristimo, a šta je novo također inovativno da iskoristimo. To su svi nastavnici tog dana sa učenicima od 5. do 8. organizovali nastavu kod crkve Brvnare i fizičko istorija, veronauka koja se zasniva na nekom dobročinstvu i tako. Sreda je bila dan saradnje sa porodicom, kao i današnji dan što vidite. Uglavnom, da se osvrnemo na te porodične vrednosti, na razgovor koji smo zbog ovih telefona zaboravili. Evo, moram svoju situaciju izneti. Pokvario se televizor i hvala Bogu da se pokvario, mi počeli da razgovaramo. Među sobom sad razmišljam da li kupovati ili ne kupovati ili ostati na ovom nivou. Četvrtak je bio sportski dan, u petak su bili literarni likovni radovi, u svemu je učestvovao đački parlament. U ponedeljak 9. je proslavljeno tradicionalno dan škole, koja po nekim saznanjima datira od 1859. godine, gde su dolazila deca iz tri sela, iz Trmova, i Tuleža i Ranilovića, nekada nije bila na ovom mestu, naravno, nego pored crkve. I organizovali smo priredbu, opet smo se bazirali na Srbiju, tako da su pripremili neke pesme vezano za ljubav prema otadžbini, prema Srbiji, da ostanemo u svojoj zemlji. Folklor, naravno, uvek nam to zaista ulepša i moram se pohvaliti da ove godine imamo dosta učenika koji su članovi folklora, čak 29, i priredba je bila zaista posvećena, u Domu kulture organizovana, u duhu, eto da kažem, naše zemlje i učenika i tako dalje. I šlag na tortu je bazar koji ste pripremili juče i danas. Tako je. Mi smo već nekoliko godina u projektu jednosmenskog rada koji podrazumeva aktivnosti prema dečijim interesovanjima. Kod nas je to više vezano za sport, za neke zanate, preduzetništvo, za pripremu hrane. Mi, na primjer, pripremamo sa decom ovde maturske frizure, kako će im izgledati, pa oni to nekad sami, nekad odu kod frizera da to finalizuju kada dođe ta maturska večer. I ovaj projekat, možemo ga nazvati mini projekat, jesenji bazar zdrave hrane, jer se bili i dan zdrave hrane, organizujemo već drugu godinu, u školi u Zvenom odeljenju u Tuležu je bio juče, iako nema veliki broj učenika tamo, ukupno 20, oni su zaista isto bogato pripremili, tako da smo i juče uživali, a danas ovde imamo već 7 odeljenja, to je zaista masovnije, došli su nam u posetu i učenici iz Tuleža, mogli ste pogledati sve štandove, dodelili smo i nagrade, ali bih svakako rekla da nam je ovo veoma važno zbog saradnje sa porodicom, sa roditeljima, sa bake i deke učestvuju i dolaze posle da posete, ali je vrlo bitno da se u odeljenju timski to organizuje i tu nikada nemaju nekih nesuglasica šta će biti, kako će biti i tako dalje. Mislim da više deci treba postaviti jasan cilj da zajedno učestvuju u tome i da znaju, jer oni znaju da će nakon ovoga svi ići na izlet, znači cela škola ide na izlet, organizujemo, nemamo mnogo, znači 2 autobusa, ali kažem, eto, neka nagrada za učenike je taj izlet koji im posle toga organizujemo. Ono što ih je najviše obradovalo jeste to što ste im podelili diplome i što su oni sada, eto, presrećni, imaju prvo, drugo, treće mesto za najlepši štand.
Tako je, izabrali smo, bio je žiri sastavljen i od nastavnika i od roditelja i izabrali smo najsadržajniji štand, najviše zdrave hrane i najlepši štand, najbolje dekorisan. Meni su svi bili predivni, ja zaista dobro je da nisam bila u tom žiriju, ali kažem opet treba se bazirati na to i ja težim ka tome, mislim da sam i takva osoba da se radujemo malim stvarima. To ovdje u školi učimo i decu. Dobio sam diplomu, prvo, drugo, treće mjesto. Vidjeli ste da nema razlike, raduju se i za treće mjesto. Tako da treba svakoga dana da se trudimo, da pogledamo u vezi čega smo se tog dana obradovali. Neka, naravno, to su uvek sitnice koje čine život. Sa nama su prvaci koji su dobili diplomu za prvo mesto i to je u stvari za najviše zdravih proizvoda. Sa njima je i učiteljica, kako se zove? Slavica Ćirić. Recite mi, Slavice, kako ste došli na ideju da baš izložite najviše zdravih proizvoda? E pa, mi godinama unazad proslavljamo 16. oktober kao dan zdrave hrane. Prošle godine smo prvi put istupili ovako sa prodajnim bazarom, a ove godine, znači sad bogatiji za jedno iskustvo više, smo se potrudili da na našem štandu bude što više zdravih proizvoda. Imam izuzetne učenike, izuzetne roditelje, znači svi su se odazvali akciji. Žao mi je što niste stigli na sam početak otvaranja bazara, to je bio štand prepun zdravih proizvoda, bilo je dosta i slatkiša, ali ti slatkiši su bazirani na nekim zdravim namirnicama, mi smo jedna seoska sredina i zaista koristimo resurse koje nam ova sredina pruža. E pa da pitamo i nekoga od učenika, kako ste spremali sve ovo? Lepo i doneli smo svu zdravu hranu i slatkiše i svašta nešto. Dobro, šta je to što je zdravo? Pa jabuke, banane, ajvar. Ovdje vidimo i kozi sir je bio. Kozi sir i tako sve svašta nešto. Ovdje vidimo i prelepu jednu korpu koja je ukrašena sa nekim jesenjim proizvodima. Čija je to? Anković Nina. Ko ti je pomogao da ovako lijepo ukrasiš ovu korpu? Mama. Jesi ti želela da baš bude ovako lijepa? Pa ne baš, ali mi majka tako napravila. Mama je iznenadila. Mama je znači iznenadila tebe. A šta si ti insistirala da bude unutra zdravih proizvoda? Da. Dobro. Šta je to što si stavila od zdravih proizvoda? Papriku, jabuku, bundevu.